Dobroveče, poštovani gledalci, počinje infoveče, malo sa zakašnjenjem, ali sa razlogom. Zaista i današnji i jučerašnji dan, dva datuma koja će biti vezana u srpskoj istoriji, s obzirom da smo juče obeležili godišnicu smrti Slobodana Miloševića, a danas, 12. marta, godišnicu ubistva premijera Zorana Đinđića. U 48 sati, dva važna datuma. Koje su tajne još ostale iza i ubistva premijera, naravno i smrti predsjednika tadašnjeg Miloševića, o tome i o nekim, da tako kažem, sigurno pričama koje kruže već evo 21 godinu što se tiče ubistva premijera Đinđića, odnosno 18 godina od smrti predsjednika Miloševića. Razgovaram sa mojim i vašim gostima u ovom trenutku, gospodin Žarko Popović, bivši načelnik odeljenja za krvne i seksualne delikte. Gospodin Popović, dobroveče. Dobroveče. Gospodin Blaža Marković, predsjednik pokreta Novi ljudi, Nova snaga Srbije, predsjednik sindikata, policija u to vreme, tako? Tako je. Dobroveče, hvala i vama. Hvala i tebi što si me pozvao. I gospodin Goran Pajić, bivši telohranitelj Slobodana Miloševića. Dobroveče, hvala na pozivu. Hvala i vama na odvojenom vremenu. Mnogo tajni, evo, za ovih 21 ili 18 godina. Gospodine Popoviću, krenuo bih od vas, s obzirom da ste u to vreme bili načelnik odeljenja za... Šef odseka za krvne delikte u to vreme policijske uprave grada Beograda. I da ne krenemo od 12. marta, već da krenemo od februara meseca, kada ste dobili te prve podatke da se nešto sprema. Da vam kažem, mi smo radili i observirali ovu takozvanu zemunsku grupu zbog ubistava koja su radili po Beogradu, ali smo čekali da se završi obrada ovog čumeta iz Surčina da bi on dobio svojstvo zaštićenog svedoka, saradnika i onda da bismo imali, što kažu, siguran udarac u tužilaštvu. U to vreme je bila organizovana borba protiv organizovanog kriminala, tako? Trebalo je da se usvoji zakon i zakon o zaštićenom svedoku u tom periodu. I mi smo čekali taj tajming da se to usvoji da bi mogli lakše da odradimo taj posao. I radeći po tom predmetu, mi smo pomoću jednog, da kažem, programa koji smo mi, što kažu, iskonstruisali, odnosno moje mlađe kolege koji su tu bili, da radimo bazne stanice, na primjer, kuda se kreće eskort Zorana Đinđića. I šta smo mi uhvatili negde krajem februara meseca? Da imamo određen broj telefona koji se stalno pojavljuje kuda se kreće eskort, ali koji samo komuniciraju između sebe. Naprimjer, jedno 6, 7, 8 telefona zavisi. To je nama, a otvarali su brojeve preko oglasa. Znači, nemaju komunikaciju ni sa kim sa strane, nego samo između sebe, a otvoreni su brojevi tako što su kretali oglase kao i tako dalje. Mi smo to provalili i upratili smo nekoliko dana smo to radili. Napravili smo jednu službenu, što kažu, belešku, poslali vladi Republike Srbije i UBOPOK-u. Dobro. Oni su se, ovako kolokvijalno da kažem, sprdali sa tim. I desi se šta se desi. I onda su jedan put, oni su jednu večer, ta ekipa iz UBOPOK-a je došla, da traži od nas da im damo... To su bila gospoda Milović i Novaković. Novaković i Boro Banjac. Boro Banjac. Da. I što je najveći štos, oni su celu tu ekipu zemunsku držali na audiomerama i vizuelnim merama. I oni su njima u oči atentata pobegli sa mera. I vizuelnih i audiomera. Pobegli, nisu uopšte znali gde se nalaze. To je najveći štos bio u celoj priči. Oni to stalno negiraju, a ja kažem da je to tako bilo. Jeste vi bili to jutro, taj dan kada... Evo sad ću vam reći, ja sam bio u kancelariji, mene je pozvao telefonom tadašnji načelnik naše uprave kriminalističke policije Jadranko Petković, jedan vrlo fini čovek i dobar policajac, i pitao me, kaže, Maturi, je li tebi neko, pošto on imao tu uzrčicu, je li te neko zvao da ti kaže da je bilo pucanje u Nemanjinoj ulici? Ne, rekao, nije niko. Ja okrenem šefa operativnog centra Beogradske policije, on kaže, niko ništa nije javio. I Jadranko i ja sednemo onako, što bi rekli, ništa po gradu, ne čujete nikakve sirene, hitna pomoć, policija, ništa se ne čuje.
Dođemo dole do vlade, na šinama vidimo stoje neka reporterska televizijska kola, uđemo unutra, uviđajna ekipa naša već je na licu mesta i radi uviđaj. Ništa, nemamo pojma šta se desilo, ma kao neko je pucao premijere, kaže lakše je povređen, nije ništa, otprilike strašno bilo. Meni zvoni telefon, zove me drug iz Japana, koji je tamo bio na nekoj specijalizaciji, drugim nekim poslom čovjek je bio. Koji su već saznali pre nas. Ne, on kaže, ovdje CNN, kaže, ubijem. Daj, reko, ajde, čujemo se posle. Neće sada, pošto je službeni mi telefon i tako dalje. I ja kažem je, Dranko, vidi, brate, tako i tako, i kažu da je ovaj... I stvarno, posle 10 minuta nas su zvali i rekli da je ubijen. E sad, šta je tu interesantno, Sale, bilo u celoj priči? Pošto je tu Monument, onaj restoran. Da. Na krovu od Monumenta, a ispod ove gepratove ovog prozora, odakle se pretpostavlja da je se pucalo na premijera, mi nađemo dve čaure, sećam se kako je sunce ono sijalo, one sijaju žute, jedna pored druge po vertikali ovako stoje. Što je, evo, to kolege znaju, to je teoretski nemoguće kad vezano ispališ dva metka da čaura do čaure padne i to po vertikali. I meni ovaj kolega kaže, znaš koje su ovo čaure? Reku, ne. Kaže, to je Winchester 308. Pošto on ide u lov i zna te kalibre kad vidi čauru i tako dalje. Međutim, te čaure se postaju u izveštaju krim tehnike i forenzike. Nigde se nisu pojavile. Nigde se sale nisu pojavile. E, sad da vas više ne gnjevim, krenula je ta akcija, takozvana Sablja, a akcija Sablja je trebala da bude akcija da se pohapsi ceo zemunski klan sa legijom i da se isto u toj akciji koja se zvala isto i svedok paralelno sa hapšenjem ovih insajdera, da se sprovede postupak protiv njih. Međutim, nažalost, tada je akcija Sablja aktivirana. Ja mogu posle da... Ne zadržavam, moje dragi kolege, da vam objasnim i šta je tu poenta cele priče. Bilo koja se sablja. Možemo kasnije. To je iniciralo, je li tako? To je sve iniciralo je akciju sablja koja je trebala da bude. Gospodine Markoviću, vi ste tada bili na funkciji predsjednika sindikata policije. Međutim, nekako prethodnica ovog ubistva bila su ubistva dvojice Bulatovića, Žike Petrovića, direktora JAT-a u to vreme i Radovana Stojičića Bađa. 97. aprila meseca je Bađa ubijen u Mama Mi. Je li tako? Da. Tako je, tako je. Znači, to su četiri ubistva. Pavle Bulatović i Branko Bulatović je tako bilo. Branko je bio predsjednik Fudbalskog saveza, a Pavle pokojni je bio ministar odbrane. Da. Znači, opet... U zajednici Srbije i Crne Gore. Crne Gore, da. Isto sad i... Znači, četvorica... Ljudi koji su zaista bili na položaju, koji su bili i funkcionari. Svi su bili na položajima. Kogod je mrtav, oni su bili na položajima u to vreme. To je bilo crno vreme. Ja ne mogu da kažem da je bilo svetlo. I ne mogu da se pohvalim tada i sa predsjednicima, i jednim i sad premijerom, s ovim drugim stranima, ali neće oko toga. Vratit ću se na ovo, pošto je to upravo moja uprava radila. Ono što je, postavlja se pitanje da dva dana kamere nisu radile, s tog ulaza uopšte nisu radile kamere. To je poenta čitave priče. Zašto se to izdešalo? Moram da kažem ovdje da više konačno rešimo. Znali se zašto nisu kamere radile? Pa to je pitanje. Nemo su dali objašnjenje, krećila se zgrada iznutra. To je sada jedno... To baš taj dan. Šef obezbeđenja Vlade Republike Srbije, major Koprivica, je meni rekao da se krećila zgrada. Bilo je stvarno unutra ni celofan, izvini, Blažo, ja sam ulazio unutra da vidimo stvarno ni celofan i onaj... farbe i tako dalje. Sve to stajalo, ali to nema veze sa kamerom. Dakle, svi su bili profesionalci. Ja hoću to poslije, Žarko Popović, vratiti na taj deo priče što se tiče toga tehničkog dela. Znači, svi su profesionalci radili da jednom to rešimo i Verović je policajac koji je radio i koji je prošao sve obuke kod nas da bi to uradio. I žrtvovao svoj život. I svoj život. Znači, šta znači telohranitelj ili pratilac? Mi kažemo pratilac u neko drugo vreme, telohranitelj da prani telom štićeno lice. Znači, on svoj život je predodredio. Sad mi možemo da pričamo, to će bolje moj kolega od objasnja, mi možemo da pričamo da li je to dobro plaćeno ili nije dobro. Na zapadu se to plaća po satu vremena. Po satu,
To je tako. A kod nas je to za platu i eto tako da mora neku školu da ima i tako prolaze obuke i tako dalje i tako bliže. Znači tu se postavlja to pitanje kako nisu kamere rađene. Onda je samo jedne televizije što snima B92, koje je izrežirano, izmontirano. To je, obzirom da sam gostao na jednoj drugoj televiziji, da je advokat dolazio, to je toliko meni nekih podataka i nekih stvari nejasno da će to prosto jednog dana, kad bude došlo do vremena, kad bude kad se bude setio da se ponovo otvori to pitanje oko toga svega. Znači, konkretno oko toga svega i danas sam dan da je to neko odradio iz inostranstva. Kad sam govorio i sad kažem, konkretno ko je izvršio ubistvo, ja sad ne ulazim sad tehnički deo. Konkretno kad danas sam rekao i ponavljam ovdje, postoje ugrađeni agenti. Znači, ovdje pričamo o stranim službama. Strane službe funkcionišu na osnovu ugrađeni agenta. Svugdje ih ima i svugdje su plaćeni. To su obrazovani ljudi. I koji njima šalju podatke. A naši državljani, čisto, masa ljudi misli da su to... To su agenti od uticaja. Znači, to su ugrađeni, oni su ljudi koji sve poznaju, oni šalju podatke. I onda se te službe, to su ozbiljne službe, oni se bave, on nama četvoro. Ako mi vodimo državu, jel tako, bave se o nama. Ko smo, šta smo, da li smo se svađali, da li se nismo svađali, da li je momentan, da li nije momentan. I sve se to stvorilo u jednom momentu da smo imali vladu i da smo imali jedno desetak tu stranki koje su tad pobedile, svi su hteli da budu zaslužni. To je bio pravi moment da se to desi. Ali gospodine Markoviću, što je rekao gospodin Popović, oni su već sredinom februara te 2003. godine imali podatak da se nešto sprema. E sad, da li je to ubistvo premijera, gospodine Popoviću, baš ubistvo premijera? Mi smo imali direktno, eto, na posredan način saznanje da nešto tu nije u redu. Jer znate, ako imate... Vi ste obavestili... Obavestili nadležne službe i vladu Republike Srbije. I nisu tako. A trojica istaknutih članova DOS-a dobili su podatak od operativca MI6-a, ne agenta iz naše sredine, nego operativca MI6-a, da se sprema atentat na... da imaju neke informacije koje upućuju na to... Na premijera. A ne, rekli, daj, ajde, bre, šta lupaš tu i tako. Bio je premijer, izvinjam se. Bio je čak i premijer obavešten. Tako da... Nije odreagovao. Nije ništa odreagovao, rekao je samo ko će mene da ubije, ja se bavim politikom i tako dalje. Jednostavno je to je bilo tako. To je ta neopreznost koja može da nas pošta. Nije, Blažo, suviše to složena priča bila da je to tako bilo. Tu su strašni sukobi, animoziteti bili između ljudi. A ja sam pričao u jednoj emisiji kako je, jednostavno, kakav smo mi zaključak izveli iz cele priče o toj političkoj, famoznoj pozadini. Ja bih voleo neko drugi da mesto mene još izađe posebno od ovih što sebe predstavljaju javnosti da su bili Đinđićevi bliski prijatelji i saborci, pa da kažu koji je to motiv. Nemojmo samo da se hvataju na Vojislava Koštunicu. To je budalaština najveća na svetu. Ja sam, Sale, u jednoj emisiji pričao, možda i kod tebe ovde. Zoran Đinđić, pokojni, dok je živeo još na Studentskom trgu, organizovao je večeru na kojoj su bili Dobrica Ćosić, evo, to može i kolega Pavić da potvrdi, Dobrica Ćosić, Jovica Stanišić, koji je tada već bio razrešen dužnosti načelnika resora državne bezbednosti i ne mogu stvarno da se setim, žao mi je što ne mogu tog trećeg čoveka da se setim koji je bio tu prisutan. I posle večere seli su kod Đinđića u njegovu radnu sobu i Jovica Stanišić, između ostalog, mu je rekao: Zorane, ja sam u dobrim odnosima sa predstavnicima zapadnih obaveštajnih službi, ne kao špijun ili cinkaroš kako ga pokušavaju predstaviti, nego kao vrhunski profesionalac. I rekli su mi ljudi, vaši određen broj građana iz vaše zemlje izneo je na desetine milijardi dolara marki iz Srbije i deponovo na račune u stranim zemljama. Daj spisak premijeru, koji su to ljudi, nek pokrene krivični postupak, a mi ćemo deblokirati te račune i vratiti pare u Srbiju. Kao jedan vid, eto, nekog izvinjenja da bude zbog bombardovanja Srbije 99. godine,
da bi se na neki način refundirala ta šteta koja nam je tom prilikom načinjena. Dobio je spisak, neko što je neko rekao 800 ljudi, nego je dobio spisak 30 i nešto tih tajkuna koji su imali basnoslovne sume novca u inostranstvu. Samo mu je rečeno da mora da pokrene postupak, a trebao je da se usvoji zakon o zaštićenom svedoku, da se pokapse određeni ljudi iz tog sveta, nikada nije usvojen, koje je naravno Čeda Jovanović je stalno prolongirao kao predsednik te parlamentarne grupe, ili kako se to zove, šef parlamentarne grupe, dosud njih je bilo tada preko 200. Znači oni dignu ruke poslaničke grupe, tako je Pavić. Znači aklamacijom su mogli usvojiti taj zakon i da se pokrene ta akcija Sablja koja se tada zvala. Evo, to ćemo u narednom bloku da pričamo. Samo bih pitao gospodina Pajića. Sad vas pitam kao telohranitelje. Bili ste na toj poziciji od 92. treće, tako? Od 91. Izvinjam se. Vi kao telohranitelj, mislim, Slobodan Milošević znamo na kojoj poziciji je bio i znamo koliko je bila bitna, vi ste koordinirali 24 sata. Vi niste samo bili u njegovoj pratnji, već ste 24 sata morali da znate gde je osoba koju pratite i koju branite. Apsolutno. E sada ovako, kada se odnosi na sve ovo što se desilo Zoranu Đinđiću, šta je vama to možda čudno? Čudno je, u stvari nije čudno, ja sam već rekao pre neki dan u jednoj emisiji, postoje jedan veliki animozitet između ljudi iz službe prema ljudima iz njegovog obezbeđenja. Pošto su smatrali da to ljudi nisu koji su direktno iz službe, znači postoje jedan veliki animozitet i oni nisu dobijali informacije na vreme koje su bile potrebne od obaveštene službe i drugih javne bezbednosti ili zavisnosti... Vojno-obaveštene i vojno-kontrobaveštene službe koja podbacuje... Znači, vi kao telohranitelje, vi dobijate informacije iz jednog centra? Svaki dan smo dobijali informacije o dešavanjima na teritoriji Republike Srbije. Znači, tadašnji, prvo do 97. godine, pre nego što je smenjen, 98. izvinjam se, kada je smenjen Jovica Stanišić, je slao svakodnevnu poštu dokumentaciju koja je išla direktno predsjedniku i premijeru, plus dodatno ide prema nama da bismo mi imali tačnu situaciju dešavanja. Da li ima sumnjivih lica, da li je ušla neka grupa iz inostranstva koja eventualno nešto sprema. Tako da bilo je dva slučaja, ja sam to već spominjao, znači jedna ekipa koja je ušla iz Mađarske, druga je sa juga. I to su rešili naše službe. Šta je suština? Znači, najbitnija stvar u svemu da vam je obaveštena služba jaka. Mene su učili stari, baš smo malo pre pričali, komentarisali, stari obaveštajci, kad sam ja počinio da radim 88. godine, oni su me, uvek su mi govorili, koliko ti je jaka obaveštajna služba, toliko ti je jaka država. I to je poenta cele priče. Znači, mi smo 24 sata, to je stresan posao, pa pazite, ja sam pre neki dan komentarisao, na primjer, ljudi koji su u Putinovom obezbeđenju, posle 35. godine idu u penziju, zbog stresa. 24 sata ste na stand-by-u. Imate ljude koji rade u nekoj firmi 8 sati, on ode kući, opusti se sa porodicom, ali ja kad dođem kući, desi se da me pozovu da moram da se vratim ili imamo posla, imamo obaveza. Tako da, u principu, uvek govorim ono što jeste. Najbitnija stvar u svemu su taj drugi i treći prsten. Ako drugi i treći prsten se probiju, mi onda nemamo šansi bilo šta da uradimo. To je suština svega. A drugi i treći prsten su ovo što sam rekao, javna bezbednost, obaveštajna služba, znači informaciju da imaš na vreme da se desi. Znači, ta grupa koja je ušla sa severa iz Mađarske, naši su ih pokupili već pre Novog Sada. Znači, obaveštajna služba je aktivirala specijalnu antiterorističku jedinicu koja ih je pokupila i tu je završena priča. Kad kažu desilo se pucnjava oko nekog predsjednika ili nešto, to znači da ljudi iz obezbeđenja i obaveštajne službe nisu svoj deo posla radili kako treba. Čim je došlo do pucnjave, ako me razumete šta hoće da kažem. Ja ovo malo prije što sam rekao, znači veliki animozitet, zato što su mi ljudi tada iz službe rekli da su oni prema njima imali taj neki animozitet i da nisu im nikada davali informacije koje su bile potrebne. Bitne, upravo za dešavanje koje se desilo. Kada se komentariše to oko stranih službi, što pretpostavljamo, slažem se sa gospodinom, da su imali veliki uticaj u svemu tome što se desilo. Sjetite se na osnovu njegovog intervjua koji je on dao par dana pre tragičnog događaja u Banja Luci. Na zapadu je postojala indicija da Đinđić želi nekako drugo rešenje po pitanju Kosova, a koje se nije uklapalo u njihovu agendu koju već provode pre toga 30-40 godina. Znači, rasparčavanje države Srbije. Prema tome, pričamo sada i Milošević i bilo ko dođe posle Đinđića, Zapad ima svoju agendu koju sprovodi. Jedino ako hoćeš da slušaš
Što oni sprovode, nemaš problema. Ako nećeš da slušaš, onda imaš problem. E sad, ljudi kažu, tada njihovi iz vlasti koji su bili do sada, kao to je bio pokušaj državnog udara. To nije bio pokušaj državnog udara, to je bila brutalno upozorenje Zapada na određene stvari i dešavanja tada, a istorija će doneti sud o tome kad se budu otvorila relevantna dokumenta. Mnogi kažu da je to bio atentat, ali to je više teroristički akt, mislim, u toj situaciji. Ali ja bih evo da pogledamo šta je rekao tadašnji telohranitelj Zorana Đinđića, gospodin Verulović. Ja znam s koliko metaka na koji način je ubijen jedan, s koliko metaka i na koji način je ubijen drugi. I Milenković i ovaj Spasojević i Luković. Dakle, to su činjenice koje dovode u pitanje, odnosno ruše zvaničnu verziju događaja. Su oni ubijeni iz neposredne blizine, da su pre toga premlaćeni, da su na sebi imali podlive koji su konstatovani, koji nisu mogli da nastanu kao trauma posle, nakon smrti. Da li razumete? Če oni su uhapšeni, dobro premlaćeni i ubijeni, streljeni. Jer je na njihovim potiljcima nađeno, na njihovim telima i potiljcima su nađene barutne čestice. Ja sam zalazio u te detalje, to je u obdukcijnom nalazu. To nikog nije zanimalo. Sada, da bi se našle barutne čestice, morate iz pištolja, ako pucate sa pola do metar. Iz puške sa metar do metar i po najdalje. Dakle, oni su ubijeni iz neposredne sredine. Da vam ne pričamo o prostrelinama koje su prošle kroz tela, da su sve u leđima i jedno i pravac putanje od ozgo na dole. Dakle, oni su u nekom klečećem stavu, zapravo rafalima pokušeni s leđa i zatim overeni u glavu. Gospodin Čedomir Jovanović je danas bio naš gost koji je izjavio da gospodin Verulović laže i da je ovo sve ovo što je rekao jedna teorija zavere, pa da čujemo i šta je rekao povodom toga. Bog podari anđelski mir i spokoj. Poštovani prijatelji, za demokratsku stranku... Da, došlo do zamene veterova, ja pretpostavljam. Ali rekli smo u ovom trenutku zaista da je ono što je rekao gospodin Verulović, gospodin Čeda Jovanović, tvrdi da je ipak suprotno i da laže za sve ovo što se desilo, gospodin Popović. To, naravno, da je Milan Verulović je apsolutno u pravu, ja mogu dodati, pošto smo mi vodili akciju Sablja ispred Beogradske policije, znači upoznat sam sa svim tim događajima, fotografijama i obdukcionim nalazima. Evo, samo da vidimo da li je režija, molim vas onda da pustimo, samo da vidimo da li je to, jer ja sam... Da li je to to? Da li mi je nešto posebno teško? A onda mi je teška ta tragedija Zoranove porodice. Njegove Ružice, Jovane i Luki. Njegove majke, njegove sestre. Sećam se 99. godine, kada je sve bilo beznadežno i užasno teško. I on je u jednom trenutku poverovao da treba da se povuče. A ja sam bio protiv toga i tad sam razmišljao, kao što razmišljam i danas kad kažem odustaćemo nikad. Bio je užasno usamljen, žigosan, odbačen od svih, satanizovan i od Miloševića i od te beogradske čaršije. Da, evo, čuli smo i šta je izjavio gospodin Jovanović. Da vam kažem, vezano za Meljak. Jer demagogija je... Dva dana pre Meljaka uhapšeni su Spasojević i Luković. Namestio ih je Bagzi. I oni su na nekoj nepoznatu lokaciji odvedeni, premlaćeni su tamo dva dana i oni ne da nisu hteli ništa da kažu, nego nisu znali šta treba da kažu. I imali su torbu u kojoj je bilo 11 miliona evra. Jer oni su, znaš, kad kreneš u štek,
kad te traži ceo svet zbog ubistva premijera, ne možeš da ideš sa 10 evra u džepu koliko je nađeno Dušanu Spasojeviću u Meljaku. I zamisli te ljude koji su pod, nađeni tamo, puškom i tralje su nosili u štek i ručnu bombu. Vidi. Bežiš u civilnom odelu sa puškom i traljezom i ručnom bombom. To su prvo nonsensi neviđeni. Sljedeća stvar je što povrede njihove koje su imali, koje su zaživotne prirode, to su povrede koje su nanete dejstvom jake fizičke sile. Znači rukama, palicama i tako dalje i tako dalje, a onda su upucani iz neposredne blizine. I Zagadolovac je posle akcije Sablja podnela krivičnu prijavu protiv komandanta Saja, u to vreme bio neki Glišović. Kako se zvao? Glišić neki, da. Iz Novog Sada ili ne znam. Nije, on je iz Beograda. E, iz Beograda, da. Moja klasa. Protiv još nekoliko ljudi, neću sad da ih imenujem, jer to su pripadnici sve službe i tako dalje, za 11 miliona evra da su odneti sa lica. Zagadolovac, republički javni tužilac, je podnela krivične prijave. Je li utvrđeno da su oni imali kod sebe 11 miliona evra? Ovo vezano za Zvezdana Jovanovića. Čovek koji je zamenik komandanta JSO-a, koji nikad nije bio snajperista, nikada, nego je bio komandant jedinice za blisku borbu. Znači, to je nož, pištolj, bomba. Za to je Zvezdan Jovanović bio obučen. Zašto čovek da ide u Frušku, na Frušku goru, da gađa iz puške jedan metak i kaže upucao pušku sa jednim metkom? Minimum 100 metaka moraš da upucaš iz puške da bi rekao da znaš da gađaš i snajpere. Zašto nije projektil iz tog drveta izvađen pa da se izveštači sa ovom inkriminisanom puškom? Nije ni to uređeno. A Zvezdan Jovanović dolazi iz baze koja je imala 50 poligona za obuku i mogao je tamo da vežba i snajperske puške, da niko ne sme da ga pita zašto on koristi snajpersku pušku u nekoj taktičkoj varijanti njihovoj. Evo, ja bih zamolio režiju samo da mi pripremi taj VTR Zvezdan Jovanović. Da, to je čudno, s obzirom zašto je išao da vežba u Fruške gori, imaju li su kuli, bazu, centar, gdje su kuli. Da, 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 da upucavaju tenk, a ne ovu... Evo da pogledamo pušku. Svi zajedno. Da. Sa lica mesta. Tu je bilo da bude rano pobijeno na štapu, ja sam poduzio, znači, malo ispod, malo ispod vrtice. Je siguran da je ovo ili od ovih mesta na kojima smo bili, ovo se najviše. Znači, bila okrenuta ovako. Ne. A? Ovako. Uoči je okrenuta. A tako. Ovako. Na dole. A tako. S kim ste bio ovdje? Sam bio ovdje ili još nekako? Ne, kum je to. Kum je to. Znači, kum je to. Ne. Znači, kum je to. Ne. Prema dole. Ti si... Sam krenuo prema dole, otvorio sa suvozačke vrata i sa suvozačke vrata. Znači, tamo? S ove strane, s ove strane. Kojim kolima se bilo? Tamo sam 20 kuna. Kuna? Ne.
Pa ste rekli gde se vidi ono drvo, sam ne znam. Znači 10-12 dana pre ovog događaja. Jeste sami ovde došli ili sa nekim? Mila Luković. Da. To je nemačka proizvodnja ili? Ove, kakva municija ide za upuš? 380. Poneli ste municija, tako? Bio je u toj pušci, bila municija koja je upucala na njih u okvir. Koliko je bilo u okvir? Puno okvir, ali 20 metaka staje. Da, i kad ste došli ovde, jeste slučajno zapravili ovu lokaciju ili ste već odranije nešto pretpostavljali da ćete tu da to ispravili? Da je ovde mirno i da nema naseljeni ljudi, tako. Ste ranije nekad dolazili na ovaj teren? Jeste, odimali smo već ovde nekad ranije. Da, evo, tokom ovog snimka konstatovali smo da je pominja i Winchester, ali gospodine Pajiću, evo, ovako kad se nadovežemo na ovo što se dešavalo sad, nije sasvim slučajno? Pa u principu nije ništa slučajno. To je sve već pripremno, ali kao što rekao sam lepo rekao jednu stvar što stoji, znači Zapad je sve što je mogao novo smisli od 90. godina patentirao u Srbiji. Od prve obojene revolucije Vuk Drašković, od prve u svetu gde su patentirali Englezi da koriste jednu kriminalnu bandu što je Surčinska za svoje potrebe. Tim Marshall, pre neki dan gospodin Radević me podsjetio, napisao je knjigu koju je izdao posle 5. oktobra, u kome stoji jedna rečenica. Sva ubistva oko Slobodana Miloševića organizovala je CIA preko Zorana Đinđića. Znači nisam ja to smislio, nije bilo ko, nego gospodin Tim Marshall, ali svi znamo ko je u svetu obaveštenih službi. Prema tome, dalji komentar je bespotreban u svemu ovom što se dešava. Znači, zapadne službe, ako ne radite po njihovoj agenti, ono što su oni... Moramo se vratimo unazad da bismo znali posljedicu svega ovog što se dešava. A kad kažem unazad, malo u istoriju neku našu, da bismo znali šta je pozadina svega i zašto te zapadne zemlje teže da drže ovaj deo Balkana ili šire, da kažemo, pod svojom kontrolom, znači kao okupatori. Moramo se podsjetiti, ja kažem, da ne idem previše u istoriju. Ali evo, gledajte, 1846. godine tadašnji austro-ugarski car izda nalog svom glavnom kartografu, to se tada zvalo čovjek koji je popisivao, vršio popise, da na prostoru austro-ugarske teritorije Hrvatske tadašnje izvrše popis. Oni su popisali i konstatovali da živi 2.634.000 Srba i 834.000 Hrvata. Pazite, to nije daleko, 1178 godina. Godinu dana posle toga on traži da se popiše tadašnje teritorije Osmanskog carstva, ali prostor Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, gde konstatuju da živi 99% Srba. Pa šta se to desilo za 178 godina? Pa to je ta agenda koju oni sprovode, geopolitička strategija koju oni sprovode na ovom prostoru, gde je jedan narod koji je većinski na celom ovom prostoru bio teže da ga unište i da državu Srbiju smanje na minimum. Pa nije slučajno 20. vek bio... To nisu bili ratovi, to je bilo... To sam htio da kažem. Šta se tu dešavalo? To je veliki uticaj Vatikana, njihovih misionara na ovim prostoru. Onda imamo stvaranje Federativne narodne republike Jugoslavije, pa stvaranje Jugoslavije, prvi svjetski rat genocid, drugi svjetski rat genocid. I sad dolazimo do 90. godine, gde su oni planirali da raspad SFRJ krene od Kosova. Svi smo to već komentarili. Ja kažem, moram da ponovim, da bi ljudi znali genezu zašto, što kaže, kogod dođe na vlast, ako radi u interesu onoga što oni traže, neće imati problema. Ako radiš u interesu svog naroda i svoje zemlje, e onda imaš problem. Šta se dešava onda? Slobodan Milošević 89. godine donosi amandmane da dve autonomne pokrajine vrati u svoje okrilje koje su... Ukine im prerogativ državnost. 90. godine menja ustav. Znači, modernizuje državu Srbiju. A 92. godine pomirenje u Srpskoj pravoslavnoj crkvi organizuje. Tada je za Ameriku putovao jedan njegov bliski saradnik,
Draga Hadžiantić, koji je išao da napravi dogovor i ugovori sve to. I na Sretenje se dolazi do pomirenja gdje patrijarh Pavle sa američkim kako se episkopom drže kako se bogosluženje u Beogradu. Znači sve je radio, jer je znao da crkva je ta koja može da drži narod na okupu, sve je radio u interesu države Srbije i zato je organizovana prva obojena revolucija Vuk Drašković 1991. Šta hoću da kažem? Znači, kada ne radite u njihovu interesu, ona kreće da vas ruše. Ovo što sam rekao, što je rekao Tim Maršal, sva ubistva što smo malo pre komentarisali, Žika Petrović, Pavle Bulatović, evo, na primjer, Žika Petrović sam lično radio to veće kad se desilo, dolazi general Sente i kaže, Gorane, javi predsjedniku da je pre 15 minuta ubijen Žika Petrović. Ja sam radio na rasvjetljavanju. Ja nazovem predsjednika lokalom. Da. Predsjednik se javi, kaže, Goran, izvoli, ja kažem, druže predsjedniče, sad mi Sente preneo je da je ubijen Žika Petrović. Molim? Rekao je, ubijen Žika Petrović. I on zove profesorku Marković, čujem da drži telefon, otvori, ona je bila tu u prostoriji. I viče, Miro, Miro, ona se javlja, kaže, ubijen Žika Petrović, šta pričaš, Slobo? Čujem sve na telefon. Kaže, daj mi hitno Sentu, nek dođe do mene. Znači, lično sam bio prisutan, znači, ono, u principu, kad se to neke stvari dešavale. I ubistvo Bađe i sve, mislim, katastrofa, to noć je došao, bili smo u Užičkoj 16, kasno, nekde oko 1 sat. Dakle, Bađić 650.000 maraka u torbi. Jovica Stanišić da priča sa predsjednikom, predsjednik ga pitao, znači kad se izlazi ispred rezidencije, mi smo stajali ispred, kasno, pola dva noću je bilo, kaže, hoćeš i oca da ti dam obezbeđenje, gdje neko ljudi nema potrebe, ako bude bilo potrebe, uzet ću nekog od crvenih beretki. Prema tome, teška vremena bila, kad radiš u interesu svog naroda i svoje države, onda gledaju da sve tvoje bliske saradnike. Što se tiče novca i one priče sve kako smo iznosili na Kipar, novac koji je odlazio za plaćanje derivata i svega onog što je trebalo se kupi. Gospođa koja je bila na Kipru sa Borkom Vučićem pre 2 godine izašla na jedan mediji i rekla da para nije bilo u toj banci, nego sve pare su bile u centralnoj banci Kipra. Posle 5. oktobra dolazi, kaže, ona žena priča, možete pozovete, dolazi, mi to znamo, dolazi Dinkić sa još njih 9. Zamislite, kaže, na vratima banke, ne kaže ni dobar dan, nego su nas, kaže, bukvalno odgurnuli nas 2 koleginice i rekli, gde su pare? Kaže, kakve pare? Kaže, pa banke su, pare su u centralnoj banci Kipra, mi samo koristimo sredstvo. Drugo, korišteno je više firmi. Kad god nas provale za neku firmu koja je poslovala tamo Kipra, Amerikanci, morala se otvarati nova firma. To je to što oni pričaju, kaže, otvarane firme. Pa moraš da otvoriš zato što ti blokira na tom računu pare Amerikanac gdje su u svetu. Me razumete? Ali ljudi su, nažalost, namjerno pumpali po priči tih sa zapada kako treba da vode politiku. Evo vam primjer 2 Nemačke, kada je došlo do spajanja. Evo samo kratko pa da pređemo dalje. Šta su tada radili sa zapada? Istočno Nemačko obavještajno službu Štazi predstavili su kao službu koja je samo ubijala ljude, koja je radila protiv svega. U stvari oni su radili u interesu Istočno Nemačke. Ali oni to rade gdje god uđu kao okupatori u neku zemlju. Prvo šta rade, bezbednostne službe preuzimaju. Kod nas su odmah preuzeli bezbednostne službe, odmah su ušli i u tadašnju DB, posle toga BIA, znači vidjeli smo vojci, ljudi iz NATO-a, u Ministarstvu financije, pa svuda su ljudi im bili. Evo, do pre 5 godina znam gospođu iz Nemačka koja je bila u Narodnoj banci, da li još ne znam. Znači, hoću da vam kažem, oni kad uđu u neku zemlju, kad okupiraju, oni postavljaju svoje ljude. Gospodine Pajiću, ja ću vas lično zvati ovako u jednoj emisiji da nam otkrijete sve te neke tajne koje, evo, više od 20 godina čekamo da ih neko razotkrije. Ali ono što želim da vas pitam, gospodine Popoviću, vama su svi bili poznati osim Kalinića u tom trenutku. Da vam kažem. O svima njima ste znali mnogo toga, ali Kalinić vam je bio nekako... Kalinić je bio, što kažu, iznenađenje jedno veliko. Zato što je njega Dušan Spasović našao u njegovom dole rodnom selu, odakle on poreklom, gdje je radio kao drvoseča. A on je izbegao sa područja ove Kninske krajine kada je bila ova hrvatska akcija Oluja, kako su je zvali, tako je. I on je uspeo da prođe taj koridor i završio dole kao drvoseča u negde Medveđa dole i tako dalje. I onda je on razgovarao sa njim i ovaj je video da ima dobar on potencijal. Bio u crvenim beretkama, nema ništa, znači dušu dao da ga aktivira, tako je. I tako je on krenuo u svoj taj krvavi pir po Beogradu i ubio je dosta ljudi. Dobro je baratao sa vatrenim oružijem. Spasojević mu je čak kupio i stan u Novom Sadu. I ono što kažu, eto, dao mu neko, vratio mu neko dostojanstvo i tako dalje i tako dalje.
Ta ubistva su krenula od ovog Mirka Tomića, pokojnog zvanog Mirko Bosanac, preko Srđana Ljujića, Toše Gardaševića, Zorana Uskokovića, Skoleta i još tu par nekih momaka koji su ubijeni. A što je u stvari cilj Šljuke pokojnog, oni su ga isto ubili. Njihov cilj je bio da sve za koga smatraju da im je neka konkurencija u trgovini narkotičkim sredstvima, da ga sklone sa ulice. A dosta beogradskih kriminalaca u tom vremenu, nazovi koji su bili neka zvučna imena, sklonili su se jednostavno u inostranstvo. Jer su videli da se njima niko ne može efektivno suprotstaviti zato što je direktno stajala iza njih država i stajala jedinica za specijalne operacije u punom kapacitetu. To što ljudi pričaju, to bili pojedinci u redu, bili pojedinci. Ali zna se ko je sa tim pojedincima upravljao. Tu je jedan određen broj ljudi bio, čak su čuvali Dušana Spasojevića, pripadnici JSO-a. Čuvali ga, jednostavno davali mu obezbeđenje. Pa legiju kod Zorana Đinđića nije 5. oktobra odveo ne znam ko, nego ga je odveo Dušan Spasojević. Odveo ga je kod Zorana Đinđića. Dušan Spasojević je bio taj koji je ko kabadahija došao tamo i upoznao ga zvanično, da kažemo, odnosno doveo ga kod Đinđića da pričaju, da pregovaraju, da ne bude krvi na ulicama i tako dalje i tako dalje. Šta će Čeda Jovanović u istrazi kod Dušana Spasojevića u ćeliji? Evo sad kad smo kod Čeda Jovanovića, ja sam zamolio bi režiju da pogledamo i sljedeći prilog koji mnogo toga objašnjava. Taj čovjek se ponašao jedan način godinama, samo kad su došli Bulatović i Koštunica, vlast promijenio priču. Treći metak budalaštine. On priča nešto gluposti o zakonu o borbi protiv organizovanog kriminala. Ja sam odgovoran što nije usvojen. Šta ja imamo da objasnim nekom ko u Skupštinu nikad nije ušao? Jer vi razmišljate, pa šta? Evo i Tavor Ujić je primio metak za tog Đinđića. Pa da vam kažem nešto, zašto je primio metak? Ako pričamo ko je prolio krv. Kako je on primio metak za Đinđića? Kako? Koliko je bio Đinđića kada je pogođen? Kako je on primio metak za Đinđića? Kako? Ne razumem šta mi... Evo mi pričate te priče. On je pogođen, nastradao je, nije se on bacio pa se žrtvovao za Zorana. Možda bi se i bacio, ne znam. Ja ništa o njemu ne govorim. Ja vam kažem o tim ljudima. Poštujte te ljude. Poštujte tog Mileta Novakovića, tog Boru Banjca, tog Milana Obradovića. Poštujte taj saj. Evo, čuli smo šta je rekao Čeda Jovanović, gospodine Markoviću. Sreća sale što sam ja to vreme prespavao. Jednostavno nisam bio tu. Ovo što sam ja sad večeras čuo, ja sam potpuno prespavao. Jednostavno ne mogu da verujem da se to tad dešavalo. Ja verujem ljudima na reč. Ja sam sa generalom Milovićem sedeo, ja sam ga pitao. Prosto sam ga pitao. Ja ako verujem, ako kažem tebi sale nešto iz običajnog života, ja ti verujem to što... Ja sam ga pitao, jeste zaista te streljali ljudi? I on se kaže, spreman sam da idem na poligraf da to uradim. Ja to pitao sam čoveka koji je lično rukovodio tom akcijom. Ja nisam sad ovde oko toga da pričam. Imam s druge strane što moj sagovornik kaže... Pa bilo je vreme da je to bila najvećih inflacija, pričamo oko nafte, oko svega, oko ovoga. Sreća moja što sam bio tamo. Pa smo imali, samo, ja sam vam rekao da ja ništa nemam protiv toga. Pa smo imali s druge strane da se pokojna Mira, supruga Milošića, hvalila kako je sin mlad biznismen i tako dalje. Znači, samo se taj posao mogao raditi. Živjeli smo u jednoj državi gdje se samo jedni ljudi mogli da urade, sve je bilo crno. Ja nemam reči pohvala. Sreća moja, ja s poštovanjem gledam moga kolegu Popovića koji je to sve radio i tehnički odradio i inspektor i vodio sve druge stvari. Ja sam imao tu mogućnost da s njima sednem i da ih pitam. A oni ni jedno ubistvo nisu rešili, čoveče, shvati. Tako je. Nijedno ubistvo UBOPOK nije rešio. A moje odeljenje 17 ubistava rešilo Zemunskog klana, pronašlo Ivana Stambolića, rešilo Ibarsku magistralu i rešili Budvi. Znači, to je lako proverljivo. Odeš u tužilaštvo i vidiš ko je potpisao te krivične prijave. 17 ubistava. Tako je. I šta su oni rešili? Šta se ovde vidi? Ništa. Znači, jedan deo uopšte, vrh policije jednostavno radilo odeljenje policije
koje je vodio Popović u 29. Nisam ja vodio, vodili smo mi. Svi zajedno iz toga. Svi smo zajedno radili. Svi zajedno vodili. A šta su ovi radili? Primali platu? Ništa nisu radili. To je problem. Treba te ljude dovesti da odgovaraju. Dođe Boro Banjac bez blama. Tadašnji načelnik Kubo Poka kaže mi njih nismo imali na merama. I ovo je ono. Sram te bre bilo, čoveč. A gospodine Popović, evo sada pređemo sad na samu... Stale, moram ovo da kažem. Kažite. Ovo je stvarno za mene neverovatno. Ti su svi ljudi živi, a ovo je živa emisija. I ja sam živ čovjek. Ovdje su mi proradila osjećanja. Znači, odelenje za ubistvo u 29. novembru. Gradska policija. Gradska policija, da odradi sve to, a da ovi svi ostali... Znaš ko... To je SIV 1, bre, kompletna zgrada. Na drugom spratu. Svi su oni tu sedeli i gledali što ovi ljudi rade. Kočili. Ja sam sad shvatio da su to kočili. Znači, ja sam slagan. Obmanut sam. To mi je teško. Ma dobro, to nema... To su teške stvari. Ja nisam, ja ne mogu da kažem ja sam bio. Ako ja nekoga pitam, ja mu verujem. Zašto bi me lagao? Pričali smo milion puta o tim stvarima da bi znao. On je šef UKP-a, glavni čovjek za Srbiju. On može da kaže, idi, završi i ne završi. Kome, o Miloviću priča. Pričamo o Miloviću. On je bio jedan od šefova UBO POK-a. Načelnik je bio Boro Banjac, a Milović i Novaković su bili tu načelnici odeljenja po liniji ovaj rad. Govorim posle kad su bili glavni. Govorim posle o Miloviću kad je bio glavni. A pazi, Boro Banjac sa mesta načelnika UBO POK-a. Evo, Pajiću, ti to isto dobro znaš. Vidi. Boro Banjac dobio čin generala kao načelnik UBO POK-a. I onda ga posle Sablje prebacuju za načelnika policijske stanice Čukarica. To je u istoriji nije zabeleženo da je general policije bio načelnik policijske stanice. Da, to su još neke čude stvari gdje bi ne trebalo još sigurno jedno dve emisije. Gospodine Pajiću, vi ste htjeli nešto dodati? Ja bi samo da nastavim ono što sam rekao malo pre, zašto se neke stvari dešavale, kažem, i tokom 90-ih i od 2000. godine ubistvo Đinđića i sve to, i zašto je Miloš i završio Kagu. Pajiću, da li će neko kaže zašto je ubijeno 5 policajaca u Beogradu u ulici Zasede i nijedno ubistvo nije rešeno? Nikad to u nijednoj emisiji niko neće da spomne. Znači, ko je blokirao? Ko je zaustavio? Počinju sukobi 91. sukobe razbijanje SFRJ-a. Mi... Vlast tadašnja i država Srbija gleda da zaštiti srpski narod, jer su znali šta je cijela priča iz toga. Znači, imate dokumenta koje je Zapad pre toga pripremio da je u planu bilo razbijanje SFRJ, da se još, kao što je bilo prvi i drugi svjetski rat genocid nad srpskim narodom, da se još pobije 2 do 2,5 miliona stanovnika. Da se to ne bi desilo, vlasti države Srbije su preduzele korake da se zaštite ljudi u Republici Srpskoj Krajini i Republici Srpskoj. Dolazi Holbrook, dolaze ovi ljudi sa Zapada i kažu: "Gospodo, za to što radite dobit ćete sankcije." I mi smo dobili sankcije. I mi smo teško živali. I to niko ne krije. I Milošević je lično sam rekao, znači, ovom Palmi, Vujović, kada je imao intervju kod njega, rekao je: "Znam ja sve što se dešavalo. Teško smo živali. Plate male, ratno dejstvo, zato je ovdje bilo dosta kriminala i svega. Čovjek bio svjestan svega. Ali mi smo morali da zaštitimo, ja sad kažem, mi smo morali da zaštitimo srpski narod da ne dođe do još jednog genocida." Da li neko egoista pa gleda samo sebe lično? To je njegova lična stvar. Ali ako budemo na taj način posmatrali sve u državi, da budemo egoisti, da gledamo samo sebe, to je taj zapadni sistem, mi ulazimo u ozbiljan problem, mi smo već u ozbiljnom problemu, jer vidim da ulazimo u tu priču da gledamo sami sebe. Znači, mi smo zaštitili, dobili smo sankcije. Zbog toga i mi smo ovdje teško živali. Da bismo skinuli sankcije sa Srbije, Zapad je tražio da uvedemo sankcije Republici Srpskoj, što nisu bile uvedene, ja sam to juče ponovio, pošto sam bio prisutan tu i znam šta se dešavalo. Ti ljudi što dolaze da bi lagali na televiziji, da pričaju kako smo mi uveli sankcije Republici Srpskoj, u stvari je cijela priča da se zavade dva naroda, isti narod, da se zavade jedni preko Drine i ovdje u Srbiji i da stalno postoji ta tenzija. Radovan Karadžić je u martu 2018. godine iz Haga dao izjavu i rekao: "Sankcije nisu bile, a Slobodan Milošević nije izdao Hag." Ja ću vam sada reći, juče sam rekao ekskluzivno, evo sad i kod vas, ako nisu građani gledali, Slobodan Milošević u Vili Botićevoj organizuje sastanak. Mirko Marjanović, Braca Kertes, Slobodan Milošević i Snežana Aleksić, pomoćnik ministra. I Slobodan Milošević kaže: "Gospođo Snežana, jedino vi možete da rešite ovu situaciju. Da ne bismo uveli sankcije, kako da izdesemo?" Iskoristili su Crveni krst i njihove papire. Jedni papiri su išli do granice, drugi papiri preko granice. Holbrook dolazi u jednom trenutku, donosi Slobodanu Miloševiću na sto
satelitske snimke i kaže, gospodine Milošević, vi kažete da ste uveli sankcije. Kako je moguće da cisterne sa gorivom prelaze granicu? Predsjednik Milošević pogleda snimke i kaže, pa gospodine Holbruk, pa to su cisterne sa mlekom, zar ćemo deci u Republici Srpskoj da uskratimo mleko? Holbruk je par sekundi ćutio, vidio da neće dobije odgovor koji očekuje, prešao se na temu neku drugu. Prema tome, sankcije prema Republici Srpskoj nisu bile, sam Karadžić je to rekao i javno izašao. Prema tome, sve se svodi na to, zavadi pa vladaj. U pokušaju, slušajte me dobro, u pokušaju, znači da dva, da jedan isti narod, izvinjavam se što ovaj, isti narod, ali jedni koji su preko Drine, jedni u Srbiji, da uvijek budu pod tenzijom, da jedni gledaju, drugo je preko Nišana. A ja ću sada pročitati ekskluzivno, jučer sam pročitao, šta je Ratko Mladić. Ratko Mladić je pisao dnevnik od januara 95. do pada Kninske krajine. Šta je on pisao u svom dnevniku? Evo ja ću vam pročitati ekskluzivno. Samo kratko, vraćamo se. U njima je zabeležio da je Slobodan Milošević držao mjesečni sastanak sa Mladićem, Mrkšićem, Perićem i da je svaki put završavao sastanak sa rečima: Mrkšić i Krajina su ugroženi, sve da preduzmete u odbrani Kninske krajine, oni će biti prvi na udari. A Mladić u jednoj prilici kaže: ali mi moramo da odemo do Srebrenice, mnogo je našeg naroda nastradalo. Generale, nema opaznih dejstava na istoku, tako su mi generali referizali. Nemoj ti da ideš na istok, tamo dolazi mir, enklave će da odumru u miru, to jest sami će da se isele. Da, to je ono što sam rekao i malo pre, tu nam treba jedna specijalna emisija, ali evo da se vratimo na današnji datum, ovaj 12. mart, da pogledamo samo rekonstrukciju tog 12. marta 2003. godine. Prozor je otvoren i stavljeno je neko ćebe. Ja sam sedeo u nekoj fotelji. Ništa nismo jeli. Samo sam ja pušio i cigarete gasio u nekoj kutiji koju sam držao u džepu. Možda mi je ispao jedan pikavac. Pušio sam da vidio. Puška je izvađena, naslonjena pored mene i ne vidi se ako neko uđe. Aci javljaju da Đinđić stiže. Ja sedam na stolicu, ne mogu me vidjeti. Sed samo malo viri. Dolazi kolona, zaustavlja se Đinđićev auto, a momak iz obezbeđenja iznosi štake. Ne mogu da pucam od tog momka. Tek se stvara pozicija za pucanje kad Đinđić dolazi do ulaznih vrata. Čudno je okrenut, nekako sa strane. Ne znam tačno koja je njegova pozicija, ali to je delić sekunde, moment za pucanje. Pucam jednom, hoću da potvrdim pogodak, pucam drugi put. Gospodine Popović, vidjeli smo ovu rekonstrukciju, međutim vi ste zagovarač one teorije da nije pucano iz admirala Gepreta, već sa neke druge pozicije. Evo ako stale da kažem... nije to, ja samo se rukovodim činjenicama i pravilima kriminalističke tehnike. A u tome vas je podržao i kardiolog dr. Ristić koji je... Jeste. Znači, Zoran Đinđić sa onakvim povredama mogao je samo da dobije metak iz Birčaninove ulice. A zašto ovo potenciram Birčaninovu? Ima onaj prolaz koji ide ispod ministarstva inostranih poslova, pa prolazi preko Nemanjine i tačno na lice mesta gde je upucan premijer. Ja sam napravio jednu operativnu ekipu koja je radila takozvanu obradu lica mesta. Znači, to obrađuješ sve one objekte sa kojih je mogao eventualno neko nešto da vidi ili čuje kada je u pitanju ovaj atentat. I ljudi su išli u Birčaninovu ulicu, pošto je tamo u to vreme renovirana kancelarija Rodoljuba Šabića. Znate, kad se radi u zatvorenom, u stanu, kako to, grme one mašine, velika je buka, plus Birčaninova je bučna ulica sama od sebe, o Nemanjinoj da ne pričam. I oni su išli, našli su jednu baku visoko. To je ono, oni stepeni o kojima se priča silazna putanja sa visine i udarac u premijera. To je bio neki četvrti, peti, recimo, sprat, gdje žena rekla da su joj došli na vrata ljudi u kombinezonima sa kolutovima žice koji su hteli navodno da ponude ugradnju ove kablovske televizije. A ista takva ekipa se spominje i u Gepratovoj ulici.
To je to. Ja kažem, zašto se ne uradi rekonstrukcija samog atentata, koja bi dala odgovore na mnoga pitanja? Jel bi tu došli svi akteri događaja, došli bi forenzičari, došli bi lekari sudske medicine i svi bi, i odatle bi se mogao izvući jedan logičan, ja kažem logičan zaključak. Kako je Verović dobio metak, kako je dobio pokojni ovaj premijer. Pod kojim uglom, sa koje visine i sa koje, ovaj, i sa koje strane. Jel Baden-Badenu što je dato na veštačenje, dati su naši izveštaji, ne mislim na mog odeljenja, nego kad kažem naši, mislim na Srbiju koja je dala. I oni su na bazi tih izveštaja doneli svoj zaključak. I svuda su navodili moguće odstojanje, moguća stajna tačka. Moguć... I dali su predlog da se uradi veštačenje? Jeste. Znači, oni su sve govorili moguće. Znači, ako kažeš moguće, suprotno tome je nemoguće, jel' tako? E, tako da oni su na bazi onoga što smo mi njima ponudili da nam izveštače, oni su dali veštačenja. Ne ona pljuvačena koja je bila na nekim medijima, nebitno. Šta, Baden-Baden, to smo mi mogli da uradimo. Ne možeš tako, čoveče, da kažeš, znaš šta je Baden-Baden, to je svetska... Ovaj, to je, oni imaju ime u svetu za kriminalističku forenziku i sudsku medicinu. Ime u svetu, svetsko jedan su jedan najpoznatiji institucija centara, centara za kriminalističku forenziku. I sad ti dođe neki čovjek koji nema veze sa poslom pre svega i kaže, ma daj, kakav Baden Baden. I to ljudi slušaju i kažu, vidi, jeste, oni u pravu. Znači, to su strašne stvari kad diletanti pričaju o uskostručnim poslovima. Ja ovo što pričam, ne pričam zato što ja nekog mrzim ili ne volim ili nekog više volim, nego pričam ono što su činjenice. A ja kažem, sve ono što mi, da kažemo iz profesije, kažemo, podložno je nekom kritičkom mišljenju, rekapitulaciji, a ja opet kažem, evo, nek dođu stručni ljudi da obave rekonstrukciju u prisustvu tužioca. To vas pitam, profesor Ristić je trebao da bude isto gost večeras, ali on isto zastupa tu vašu teoriju, jer on je primio Zorana Đinđića u operacioni blok, odmah posle upucavanja. Da. I kaže, onog momenta kada je njegovo srce držao u rukama, taj ugao ubistva, odnosno gde je metak prošao, mogu je to da se sanira, međutim, jetra je bila ta koja je... Ne, njemu i unutrašnji svi sale organi su pokidani. Pokidani bili, da. Bitno da je profesor konstatovao tu da je metak ušao sa desne strane, a da izašao sa leve. Dva metka su ušli. Dva metka. I dva kalibra. Evo, ja imam ovdje 33 puta 20... Izvini, ali to nije to blažu pouzdano. Dva kalibra da su ušla u njega uopšte. Vanično je u sudske spise ušlo. 37 izlazna, 37 puta 25. A to je jedan metak napravio... A šta je bilo sa tim trećim metkom? Evo, za sam kraj ovog razgovora. Dobro. Šta je bilo sa tim trećim metkom? To je, vidi, to je... Milan Verujović je čovjek koji je dobio strašno tešku povredu. Strašno tešku povredu je dobio. Da li on to detektovao u trenutku te povrede, kad se ipak jedna vrsta neke agonije stvori u glavi ili na drugi način, ja ne mogu ništa da kažem. Ja mogu da kažem da verujem Milanu Verujoviću. Nema razloga da kažem da mu ne verujem. Stvarno nema ni jedan razlog. Jer jako malo dokaza je bilo na licu mesta. Samo su bile košuljice projektila. Znači, mi ceo projektil nismo nijedan našli na licu mesta. Zašto? Ovo govorim. Zato što zvanično nije dokazano da je pucano iz ove puške SIG, je li tako? Da, što je nevjerojatno. SIG Sauer, ova što je nađena, jeste. Nije zvanično dokazano da je ona upotrebljena u trenutku atentata. Ovdje moramo da stavimo zarez, s obzirom da smo probili sve termine danas i da je to bilo do pomeranja. Gospodo, hvala vam na ovome, ali ovo je tema o kojoj ćemo još da pričamo posebno i oko smrti predsjednika Miloševića. Imate mnogo dobrih informacija, gospodine Pajiću. Hvala vam na odvojenom vremenu. Hvala vam, poštovani gledalci. Sledi dokumentarni film Tomila Vrekovića Da je Đinđić živ. Ostanite uz program Televizije Informer i hvala vam što ste sa nama.